E, dragi moji, a sada ćemo govoriti o tome kako se pokreće Bog da nam pomogne, to jest šta nas Sveto pismo, to jest Biblija, uči, na koji način se pokreće promjena u našem životu. U poslanici Jevrejima, 11. glava, 6. stih, čitamo: a bez vere nije moguće ugoditi Bogu, jer onaj koji prilazi Bogu treba da veruje da Bog postoji i da on nagrađuje one koji ga traže. Stih objašnjava da je vera ta koja pokreće Boga, da bez vere u promjenu nije moguće dobiti promjenu. Stih ujedno pojašnjava da je neophodno tražiti Boga marljivo, ne samo dan, dva, tri, nego marljivo, redovno i iskreno, da bismo mu omogućili da pristupi našem životu i pomogne nam. Biblija nam još kaže u poslanici Rimljanima, 1. glava, 17. stih: a pravednik će od vere živjeti. Dakle, življenje sa verom je način življenja. Postoji način življenja sa verom. U poslanici Rimljanima, 3. glava, 27. stih, pominje se zakon vere. E, ovo je jako važno da znate. Dakle, kao što na fizičkom nivou ovog sveta postoje razni zakoni, kao što je recimo zakon gravitacije, tako na duhovnom nivou postoje mnogi zakoni koje je Bog postavio u ovaj život i jedan od tih zakona je zakon vere. Zakon vere kaže da ako prihvatite reč Božiju i obećanja koje su obećane u reči Božijoj, a reč Božije je Sveto pismo ili Biblija, dakle ako prihvatite reč Božiju i obećanja koja su obećana u Svetom pismu, koje se drugačije zove reč Božija, ako verujete u njih i ako niste vidjeli još nikakav dokaz da je to istinito, već jednostavno verujete u Božije obećanje, onda ćete i dobiti u svoj život ono što verujete. Možda se sad pitate, a koja to Božije obećanje bi trebalo da verujem? U koja od njih sad treba da verujem? Pa ako ste recimo u nekoj vrsti finansijske oskudice, u Bibliji možete naći razna Božija obećanja o prosperitetu koje nam je On obećao dati ukoliko se trudimo biti u skladu sa njegovim zapovestima. I evo samo par od njegovih obećanja. U poslanici Filipljanima, 4. glava, 19. stih: a Bog moj ispunit će svaku potrebu vašu po bogatstvu svojem u slavi u Hristu Isusu. Onda u 5. knjizi Mojsijevoj, 8. glava, 18. stih: nego se opominji Gospoda Boga svojega, jer ti On daje snagu da dobavljaš blago. I najvažnije, u 5. knjizi Mojsijevoj, 28. glava, 12. i 13. stih piše: otvorit će ti Gospod dobru riznicu svoju, nebo da da dažd, to jest kišu, zemlji tvojoj na vreme, i blagoslovit će svako delo ruku tvojih, te ćeš davati uzajam mnogim, a ti nećeš uzimati uzajam. I učinit će te Gospod Bog tvoj da si glava, a ne rep, i bit ćeš samo gore i nećeš biti dole, ako uzaslušaš zapovesti Gospoda Boga svojega, da ih držiš i tvoriš. Zar to nisu divna obećanja na koje stvarno trebamo da obratimo pažnju, da verujemo u njih i da se molimo Bogu da nam ispuni ovo što nam je obećao? Obećanje da će se ispuniti ono u što verujemo da će nam Bog dati, objasnio je sam Gospod Hristos. U Evanđelju po Marku, 11. glava, 22. stih, on nam kaže: imajte veru u Boga, jer zaista vam kažem, ako ko kaže gori ovoj, digni se i baci se u more, i ne posumnje u srcu svojemu, nego uzviruje da će biti kao što govori, bit će mu što god reče. Zato vam kažem, sve što ištete u svojoj molitvi, verujte da ćete primiti i bit će vam. Gospod ovdje pominje neku goru, planinu, da se baci u more. Pa šta je ta planina? Planina je prikaz, gora je prikaz vaše nevolje, onog što vas muči, ono što vas opterećuje, ono zbog čega se molite Bogu da vas oslobodi i spase, jer vam je teško zbog toga, dobijete nervni slom od toga. To može biti bolest, siromaštvo, neuspeh, posao koji vam je krenuo drastično nizbrdo, nesuglasice u porodici, problemi sa decom,
bilo šta što je vaš veliki problem. Gospod nam je rekao, ako ko kaže gori ovoj, nije rekao da se molimo našoj gori, niti je rekao da pričamo o njoj, već je rekao da njoj kažemo uradi to i to. Znači da mi zapovedimo uradi to i to. I mi bi trebalo da prestanemo govoriti Bogu u molitvi i tokom dana koliko je veliki naš problem, naša gora. Trebalo bi u stvari da našoj gori govorimo koliko je veliki naš Bog. O tome drugi put. Dakle, Gospod nam kaže, verujte da ćete primiti i bit će vam. Da još jednom naglasim, vera je kada nađemo, čitajući Sveto pismo Bibliju, neko obećanje koje je Bog izrekao u Svetom pismu i potom se molimo Bogu za to obećanje i verujemo da će nam Bog to stvarno i dati. Naš posao je da verujemo da ćemo dobiti, a Hristov posao je da nam ispuni ono što je obećao. Naš posao je da ne posustanemo dok nam Gospod ne ispuni obećanje koje nam je već unapred dao u Svetom pismu. Ipak svi znamo da postoji vremenski prostor između trenutka kada mi poverujemo, kada dobijemo veru u ispunjenje i primanje Božjeg obećanja u svakodnevici. U tom vremenskom periodu, koji može biti kratak, ali može i da se produži, naš zadatak je da se borimo, da verujemo neizostavno u Božje obećanje. I to je period ozbiljne borbe i nepopuštanja. Tada nas đavo napada i pokušava da nam oduzme ono čemu se nadamo, da nas ostavi bez toga. A na koji način on to čini? Tako što nam našaptava misli sumnje. Ako poverujemo u misli sumnje i odustanemo od onog čemu smo težili, onda je neprijatelj odneo pobedu. On nam je oduzeo ono što je trebalo pripasti nama. Dakle, moramo biti čvrsti i nepopustljivi u veri. Ako posumnjamo, opet se osvežiti i vratiti u poverenje Bogu, sve dok ne dobijemo obećanje. Dakle, verujte unapred u Božje obećanje koje ste pročitali u Svetom pismu. Verujte iako niste videli dokaz da je to moguće. Ne smemo biti kao apostol Toma, koji je rekao da neće verovati da je Hristos vaskrsao dok ga ne vidi svojim očima i ne stavi svoje prste u njegove rane i uveri se da je zaista živ. Hristos mu je posle rekao, zato što si me video, poverovao si. Blaženi koji ne videše, a verovaše. To piše u Evanđelju po Jovanu 20. glava 29. stih. Kad verujete u Božje obećanje na neviđeno, bez dokaza, bez predznanja da će to sigurno tako biti, nego ste prvi put pročitali to obećanje u Svetom pismu. E kad verujete u obećanje na neviđeno, vi ste blagosloveni, rekao nam je Gospod Isus. Vera pokreće Boga da deluje u našem životu. Vera mu otvara pristup u naš život. Otvara mu mogućnost da izvrši promjene. Dakle, podsjetit ću, napisano nam je lepo. Ako ko kaže gori ovoj, digni se i baci se u mori, ne posumnje u srcu svojemu, nego uzveruje da će biti kao što govori, bit će mu što god reče. Znači, to su obećanja na koje moramo da obratimo pažnju. Idemo dalje. Bog želi da svako od nas bude zadovoljan i ispunjen kvalitetnim životom. On za sve nas želi da imamo sklad u porodicama, da mu vaše porodice služe, da svi članovi vaše porodice budu pobožni i njemu odani. On želi da imate više nego dovoljno, da ne budete slomljenih srca ni zbog čega, već da budete ispunjeni zadovoljstvom i optimizmom. Bog je dobar Bog i Bog želi najbolje za nas. Ipak, u nevolji, neki ljudi uspevaju da pokrenu Boga da im pomogne, a neki ne dobijaju pomoć. Naša potreba, naša nevolja, naše suze ne pokreću Božju pomoć. To ne znači da Boga ne interesuje što smo mi u nekoj očajnoj potrebi. Ali On ne može da nam pristupi ako mi jednostavno samo imamo neku potrebu. To nije dovoljno. Nismo se dovoljno otvorili prema Bogu. Potrebno je još nešto.
Pa uostalom pomislite i sami koliko ima patnje, stradanja, suza, teškoća, siromaštva u ovom svetu. Koliko miliona ljudi živi sa određenim potrebama. Ali očito je da ljudske potrebe nisu dovoljne da omoguće Bogu da pristupi našem životu. Ljudi i čitave nacije mogu imati vrlo ozbiljne potrebe i nevolje, ali u sred potrebe ljudi najčešće nemaju ono što Bogu omogućava da im pristupi i pomogne im. A Boga pokreće naša vera. Vera je ta preko koje On može da nam pristupi i odgovori na naše potrebe. Neophodno je istražiti načine na koje Bog reaguje, a Bog nam je rekao u poslanici Jevrejima da mu je nemoguće ugoditi bez vere. Bez vere je nemoguće sarađivati niti komunicirati sa Bogom u cilju da poradi na našem životu i transformiše ga. Dakle, čitave nacije mogu imati neku potrebu i ujedno nemati veru da im Bog može pomoći. I na taj način se zatvore i onemoguće pristup Bogu da im pomogne. E tako i sa svakim od nas. Zato budite u veri, ne budite u neveri, učite kako da budete u veri. Molite se Bogu da vam daje čvrstu veru i On će vam dati. Svako dobro u Gospodu želim i čujemo se opet.